Ovaj hladan vetar nam baš ne prija, mada dođe dobro kao obloga hladna za noge. Posle 116 km nije baš nešto prijatno trpeti sve ove propratne probleme, ali okej, izdržat ćemo, nije još puno. Građani se podiku na društvenim mrežama, građani su ovo prepoznali, mi nismo zvali građane da nam se pridružili, ovo je stvarno ekstremna stvar i dovoljno je da građani shvate poruku. Ne moraju da nam se pridruže, dovoljno je da i zbog vremenskih uslova i uopšte svega, ali dovoljno je da shvate ovu poruku koju šalje. Krenulo nas je 8 sa namerom da jedna ekipa od 5 momaka ostane stalno sve vreme na putu, da savladamo taj uspon, odnosno taj raspon zajedno, a da nam se u međuvremenu priključuju ljudi koliko mogu da odsustvuju iz posla, koliko mogu fizički da podnesu, koliko im bolest dozvoljava. Mi nismo deca, svi smo oko četvrte ili neki od nas u petoj deceniji života. Ne pretendujemo da drugima držimo lekcije iz zrelosti godinama, ali iz političke zrelosti očigledno treba svima održati lekcije. Kada misle da im nije sve jedno što je neko ubijen, što se ne zna ko su počinioci, inspiratori i ne pristajemo zajedno sa tim ljudima koji su se probudili da živimo u umrtljenom društvu gde je sve moguće pa i ubistvo. Moji i naši motivi su bili da ovim ekstremnim protestom, jer ovo je vrsta ekstremnog protesta, pokažemo da smo svi mi ugroženi, svi koji se na neki način bave javnim poslom u Srbiji, da li politikom, da li medijima ili na bilo koji drugi način, oni su svi ugroženi. Ubistvo Olivera Ivanovića je to pokazalo. Posle godinu dana mi ne znamo ko je njega ubio, nemamo nikakve odgovore, ubijen je čovek koji je bio pre svega političar, koji se bavi javnim poslom, koji je bio satanizovan za vreme lokalnih izbora u Kosovskoj Mitrovici. Ubistvo Olivera Ivanovića i nerešavanje tog ubistva jeste poraz države. Dakle, šetamo da vratimo državu. Možda i naš najveći cilj da animiramo ljude svojim primjerom da mogu sami da se pobune zbog zla u kome žive. Ohrabren sam samo zbog toga što ljudi u ovoj meri iskazuju nama podršku i istovremeno mi je žao ljudi koji ne hodaju, jer verujem da je sada teže sedeti kod kuće nego hodati na magistrali sa jasnim ciljem. Mi nismo pošli na ovaj put da pokažemo kakvi smo mi, nego da pokažemo kakvi su ljudi. Svako je pokazao ovim našim, tokom ova tri dana, na ovom našem pohodu, svako je pokazao ko je šta je. Dakle, mi smo isti. Mi ne očekujemo da ćemo mi da promijenimo svet, ali čak i kad budemo shvatili da je nemoguće, mi nemamo pravo da prestanemo da pokušamo da to radimo.